Zdravo, dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo spremati pizza omlet. Za to nam je potrebno 3 jaja, par kukolutića čajne kobasice, ovako tanko isečene, 50 g kačkavalja, 4 masline, isto isečene na kolutiće, 1 paradajz, isečene kolutove, peršun, ulje i od začuna nam je potrebno origano, so i biber. Prvo što ćemo raditi, umutit ćemo jaja. Evo, ulili smo 3 jaja, sad ćemo dodati začine i umutiti ih. Dodajemo so, ukusu, dodajemo bibera i sad ćemo umutiti. Evo, sipali smo 2 supene kašike ulja, sačekali ulje da se ugreje i sad ćemo sipati umućena jaja i sačekati samo delimično da se zapeku donji deo omleta. Evo, ovako delimično treba da se ispeku jaja, znači ne skroz, samo donji deo da se uhvati. Ja ću u ovom slučaju isključiti, a vi ako pečete na šporetu sklonite sa ringle. Sad ćemo poređati čajnu kobasicu, ovako par kolutića, poređat ćemo masline, stavit ćemo paradajz, sečene kolutove, stavit ćemo rendani kačkavalj, posućemo malo origana i sad ćemo opet uključiti da se peče i poklopit ćemo sa poklopcem i tako ćemo raditi sa njim, da ćemo nastaviti da pečemo jedno 3 minuta dok se to sve lepo ne ispeče i ne sjedimo. Evo, naš pizza omlet je gotov. Posle 3-4 minuta pečenja sa poklopljenim poklopcem, evo, treba da izgleda ovako. Vidite kako je prelep. E, sad ćemo ga poslužiti. Sad ćemo poslužiti naš pizza omlet. Ovako je tanje, prebacimo. Stavit ćemo malo peršuna. Evo, poslužili smo naš pizza omlet, sada ćemo iseći da vidimo kako je ispao. Vidjeli ste, veoma brzo i lako se priprema, a preukusno je. Evo, vidite, kao pravo parče pice. Eto, ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar i obavezno probajte da napravite ovaj predivni pizza omlet. Prijatno!